Ono što se svakako zna, to je da oni koji dolaze u našu zemlju morat će imati test, i to PCR test, ne stariji od 72 sata u vreme ulaska u zemlju. Ukoliko ga nemaju, onda mora da se sprovodi zaštitna mera samoizolacije ako se radi o našem građaninu, ili karantin, uslovno takođe izolacija uz zdravstveni nadzor za stranog državljanina, ili da učini i sačini test na našoj teritoriji, pa onda u slučaju ukoliko je negativan, da ne mora više da bude pod takvim nadzorom. To je načelno, ali nije još u pisanoj formi, to će sutra tek da se usvoje. Tako da je to prema ulasku u našu zemlju. Što se tiče izlaska iz zemlje, načelno takođe isključivo zavisi od zahteva zemalja u koje putuje, a ovde će biti obezbeđeno, i to ćemo vidjeti i cena i mesta gde će se raditi. U svakom slučaju, to još nije do kraja definisano, očekujemo da će sutra na kriznom štabu to da se definiše.